Ja sam na početku emisije najavila, govorit ćemo o sportu, u pitanju su predstavnici kluba malog fudbala Vranje i da kažemo, slobodno mogu sada da kažem, prvake prve fudbal lige Srbije. Sa mnom u studiju predsednik kluba Marijan Đorđević, dobar dan i dobrodošli. Još bolje vas našao. Da, i igrač kluba malog fudbala Vranje Nemanja Milosavljević. Nemanja, dobar dan i tebi i dobrodošao. Dobar dan, hvala. Počet ću od vas. Evo, najavila sam i rekla sam slobodno prvake, da kažemo, prve fudbal lige, s obzirom da ste na prvoj poziciji na tabeli koja je dugo očekivana, ali tu nije kraj. Vi u petak putujete i igrate Kup Srbije u Novom Pazaru, mi smo o tome već govorili. Pitala bih vas da li ste spremni za kup, žreb je bio, ko će vam biti protivnik, i pa ćemo se onda vratiti na kraj prvenstva. Pre svega, u najveće se pripremamo, već dobrih dve nedelje radimo za to polufinale kupa sa Loznicom, u petak, u stvari. Utakmica počinje od 16:30 u hali u Novom Pazaru. Mi smo prvi par, drugi par je ekipa FON Novi Pazar, koji je od 19:30, tako da se nadamo nekom uspehu, da konačno doživimo posle, evo, već 2011. smo igrali to prvo finale kupa, nadamo se da će i ove godine biti to finale, a nadamo se i uspešno. Igrači dobro rade, stvarno da definitivno, evo, danas očekujemo povratak dva reprezentativca, Janjića i Spasića, da se oni danas priključe treningu, i sutra imamo još jedan trening, posle tog treninga putujemo za Novi Pazar da odmorni, dočekamo to polufinale, dugo očekivano posle regularnog dela sezone, gde smo završili na prvom mestu, što je najveći uspeh istorije vranskog sporta, jednog bilo kojih klubova do sada. To je jedna za nas veliki plus, da ne kažem, tamo u kupu nikad nema favorita, to je definitivno. Znači, kup je takvo takmičenje gde svako može da iznenadi. Definitivno sve četiri ekipe koje su na Final Four ove godine, jer se tako održava u Novom Pazaru, četiri najbolje ekipe i u prvenstvu, definitivno. Ekipa Loznice koja je sa silnim Brazilcima, zatim ekipa Fona koja je pojačana sa 2-3 reprezentativca, bivša i sadašnja, normalno domaći Novi Pazar koji je uvek nezgodan na svom terenu, znači neutralni teren sa Loznicom, ipak mi i naši igrači odlučujemo o tom finalu, došlo je vreme da se mi kao i klub, igrači, to su i oni svesni da se mi pitamo. Nekad je bilo silni stranci, ali mi ove godine igramo odlično pre svega i rezultati to pokazuju, to je završeno prvo mesto u regularnom prvenstvu, i mislim da imamo izuzetno dobre šanse da se planiramo to finale, ako Bog da, i nešto više ove godine. Da, evo, pomenuli ste igrače i strance. Klub malog fudbala Vranje raspolaže svojim igračima. To je još veći plus kada su u pitanju ovakvi rezultati. Pitaću Nemanja, pre nego što nastavim sa vama, da li, s obzirom da imate i dalje treninge, prvenstvo se završilo, ali vi neumorno radite, kakva su neka tvoja očekivanja vezano od kup, da li smatraš da ste zajedno sa ekipom spremni za ovo što sledi već za dva dana? Pa, očekivanja su da, pre svega, hteo bih da kažem da se dobro radi proteklih desetak dana, sigurno. Dobili smo posle tog regularnog dela par dana pauze, što igračima svakako prijalo. Sada je možda malo neki hendikep što smo bez ta dva igrača koja su otišla za reprezentaciju, koja bi sigurno značilo da su ovde, ali dobro, to i druge ekipe imaju takav, da kažem, problem. Možda je to u taj kalendar takav da u nezgodno vreme je došlo to baš pred ovaj Final Four kupa. Što se nas tiče, mi naravno idemo kao i na svaku utakmicu, idemo da pobedimo, spremali smo se dobro, bit će teško sigurno, ekipa Loznice je odlična ekipa, bio sam tamo, igrao sam za Loznicu, znam kako se radi, odlični su uslovi, imaju sad, su dodatno pojačani, tu su tri Brazilca, imaju domaći igrače, reprezentativce, isto mislim, ali kažem opet, mi gledamo nas, radimo dobro, idemo da damo sve od sebe i vidit ćemo kako bude, nadam se, tom finalu.
Da, evo, pomenuli ste naša dva reprezentativca koja se vraćaju sada, kao što ste rekli. Da li će oni se priključiti odlasku u Novom Pazaru ili? Apsolutno, oni već će biti danas na popodnevnom treningu i sutra, znači, radit će i danas sutra ta dva treninga. Vratit će se, ajde, da kažemo, takozvani naš ritam. Bilo je dobro iskustvo, oni su igrali dve utakmice sa Rusijom. Imali su dobru minutažu i Spasić i Janjić, tako da je to prilog. Ipak reprezentacija Srbije za svakog igrača ponos. Imali smo jednog mladinca koji je bio Darko Veličković, koji je nastupao za omladinsku reprezentaciju Srbije, koji igrali su dve prijateljske utakmice sa Poljskom. Tako da sve se to lako vraća u normalno, oni znaju sistem rada, znaju šta ih čeka, tako da neće biti problema što se toga tiče da se prilagode radu. Tako da je to to. Da, evo, pomenuli ste malo pre, nadovezeću se vezano za igrače ostalih klubova koji imaju te strance. Naš drugi tim kluba malog fudbala Vranje je završio prvenstvo. I u neformalnom razgovoru napomenuli ste, evo, da su neki igrači iz drugog tima prešli za prvi tim i da idete svi zajedno. Apsolutno, znači ta četiri igrača su priključena iz omladinskog pogona, radu sa prvom timu čim su završili. Mislim da je to bilo početkom februara. Oni su došli na drugom mestu u regionu Risa. Igrali su to finale za prvo mesto. Izgubili smo bukvalno u zadnjim sekundama, što je za nas izuzetno dobro. Momci su mladi, perspektivni, rade sa prvim timom. Evo, tako smo odlučili sa trenerom Goranom Jovićem da i njih povedemo u Novi Pazar, da osete atmosferu. Draž tih polufinalnih utakmica, druženje sa ekipom, noćenje i sve to. Neki su već to osetili, tako da će to njima ići u prilog za kasnije rad. Evo, i ovaj naš mali reprezentativac, jedan je već bio bivši reprezentativac omladinski, on je prestareo za tu generaciju, tako da polako moramo da uvodimo te mlade snage. Ipak naš klub je, cilj naše kluba da se oslanjamo na naše domaće snage, kako mi to kažemo. Veliki broj domaćih igrača, znači od 16 registrovanih igrača, 12 su iz Vranja, a 4 su sa strane, bukvalno. Pecu Jovanovića smatram kao naših igrača, jer je već 3 godine sa nama, on je bukvalno domaći igrač. Imamo dva igrača iz Niša, jednog iz Pančeva i to je za nas veliki plus i pre svega satisfakcija kluba godinama unazad, jer težimo ka tome i konačno su rezultati došli. Samim tim što smo dugo na okupu, evo i Nemanja je bio malo na stranu i Janjić, ali su se opet vratili kući i sad daju maksimum, videli su kako izgleda rad na strani i sad se to oslikava na terenu i van njega i to doprinosi još boljim, nadam se, još boljim rezultatima. Da, evo, Nemanja kada je pomenuo, da kažemo, i predsednik i trener, ti si igrao van Vranja i vratio si se ovde. Opet ispada da je kući najlepše, jel da? I ovaj, vezano za prvenstvo koje je završeno. Kako bi ti ocenio celokupno prvenstvo i da kažemo koja je možda utakmica bila po tebi ovako u prvenstvu za nama najteža? Pa da, složio bih se sa vama, kući, ipak kući to, naviknuti na ove naše ljude, na halu, na sve ovde, na publiku koja je stvarno izvanredna i hteo bih ovim putem da ih pohvalim. Svakako, ja nisam bio tokom cele sezone ovde, ja sam se priključio ekipi u drugom delu sezone, pa ne mogu, ne znam da kažem, ajde, pošto nisam ni odigrao toliko utakmica, možda utakmica četvrtfinala u Ivanjici koja je značila i koja nam je obezbedila, da kažem, tom pobedom smo obezbedili i polufinale kupa i taj Final Four, po meni možda bih tu utakmicu izdvojio. Bilo je dobro i ostalih utakmica, da kažemo, možda je ta utakmica sa Ekonomce bacila malo, ostavila gorak utisak, ali dobro, to je sve sport, mi smo svakako se trudili da svaku utakmicu pobedimo, da trudimo se naravno i dajemo sve od sebe, ali u sportu je tako, nikad ne možemo da znamo šta nas očekuje i kako će da bude. Da, nećemo se vraćati na utakmicu sa Ekonomcem, ali evo, morat ću malu šalu na taj račun vezano za taj klub. On je zadavao uvek problema Vranjancima kada je u pitanju bilo prvo mesto, ali ove sezone u prvom delu se, koliko sećam, bile pobeda, a sada u ovom drugom delu, eto, bio je poraz. Pa dobro, eto, neka dobiju oni neki bod. Opet ste vi bili prvi, sasvim zasigurno, sa, koliko rekao ste, 6 bodova. Da, pa pre početka utakmice bilo 6 bodova, znali smo već da smo prvi i pre toga.
bukvalno smo samo čekali raspet ko će nam biti, koga ćemo čekati, kog protivnika ćemo čekati u polufinalu koje počinje 8. maja. Da li će to biti FON i Novi Pazar ili eventualno Novi Sad i Vinter. Znači, ispalo da čekamo pobednika ekipe FON-a i Novog Pazara, koji se interesantno sastaju i u petak u drugoj polufinalnoj utakmici. Znači, oni će odigrati 4 utakmice za 2 nedelje, što je izuzetno teško. Međutim, liga je takva da se stvarno izuzetno dobro poznajemo svi međusobno i svaka utakmica je drugačija za sebe. Playoff je nešto drugo, regularni deo sezone je nešto drugo. Regularnom delom sezone može da bude upuštenje kao protiv ekonomca, malo da se našalimo, ali u playoffu nema ispravke. Definitivno se igra na pobede, znači četvrtfinale i polufinale se igra na 2 pobede, a finale se igra na 3, što je izuzetno naporno. Znači, igra se sistem sreda-subota, znači nemaš više ni dovoljno vremena za odmor, zato smo i gledali da malo odmorimo igrače posle regularnog dela sezona i da sad kad smo ponovo krenuli sa pripremu za, evo, za Final Four kupa u Novom Pazaru, da sve to nadoknadimo i posle toga da nastavimo sa radom. Nadam se da ćemo nastaviti u radu pun jelana sa osvajanjem PHR kupa, da još momci još više veruju sebe. Oni su mi trenutno najbitniji da veruju, da imaju to samopoznanje koje je preko potrebno u ovakvim situacijama posebno, jer evo igramo sa Loznicom, odigrali smo 2 utakmice u regularnom delu, obe 1-1. Znači i u Vranju i u Loznici, znači bukvalno na jednu loptu, kako bi košarkaškim žargonom rekli, jedna sekunda može da odluči. U Vranju smo imali, ako Neca nije bio u prvom delu, imali smo šut golmana 2 sekunde pred kraj koja je prošla 10 cm od gola, mogli smo dobiti utakmicu. U Loznici isto tako, Janjić je promašio šansu, ako se dobro sećaš, bukvalno 3-4 sekunde pred kraja šutirao na prazan gol. Znači, to je taj moment koji može da donese mnogo toga. Znači, mali fudbal je izuzetno brza igra, sve se menja u sekundi, bukvalno u sekundi. Ako promašiš šansu, možeš da primiš gol. Evo, sinoć su to i veliki fudbal kao sinoć, paro i polufinala, znači u par minuta se to puno toga rešilo, a kod nas u par sekundi. Znači, izuzetno velika razlika. Kažem se, nadam se da su momci, pre svega ono što ja i Goran na treninzima preferiramo, da veruju u sebe, da su puni samopoznanja, da im ovo prvo mesto daje neki način kako treba da se ponašaju na terenu, da ipak veruju u sebe i da to opravdaju pre svega. Da, kada počinje play-off takmičenje sada, vi ste prvi, da, rekli ste, i play-off će zapravo izdvojiti te neke ekipe definitivno. Kada startuje? Play-off za prvaka države počinje odmah posle Final Foura, već u sredu. Znači, mi smo slobodni do 8. maja, čekamo pobednika između, rekao sam već, između ekipe FON-a i Novog Pazara. FON ima prednost domaćeg terena, znači igraće se na 2 dobijene, možda 2 u Beogradu, jedna što se nas tiče, daj Bože da budu 3 utakmice, da budu što umorniji. Što se nas tiče, mi nemamo protivnika u tom delu, ali ćemo raditi da odigramo bar jednu prijateljsku utakmicu sa nekim, jer ipak prvenstva traju, baraži traju i za popunu, i za prvu ligu i za drugu ligu, tako da nemamo, interesantno, tam, ovako smo južno dole, nemamo sa kim da odigramo to prijateljske utakmice. Planirali smo utakmicu sa ekipom iz Bugarske, pa su oni odložili, ekipa iz Makedonije nisu u našem rangu definitivno. Tako da ćemo raditi na tome da, ako Bog da, uz PHR kupa, još jednom da napomenem, da sa Tajlan, što spremi da čekamo polufinale play-offa 8. maja na domaćim terenu pre svega. Da, dobro, ovde pred brojnom publikom. Nemanja, ti kao igrač, evo, sada na kraju ću te pitati, pomenuo je trener, da kažemo, i predsednik, opet ću ponoviti, vezano za publiku, i ti si malo pre napomenuo kako je publika brojna. Koliko zapravo će ova utakmica, da kažemo, prva sada u play-offu značiti vama kao igračima, ta podrška sa tribine? Pa dosta, dosta, sigurno dosta, jer mi smo, jer kao i prethodnih godina se pokazalo bilo gde da ona ekipa koja izbori prednost domaćeg terena da ima velike šanse posle i da osvoji titulu i da igra samo finale. Nadam se da će biti pune tribine, to utakmica se verovatno igra 8. maja. Želeo bih ovim putem i da pozovem publiku da dođu u što većem broju, da
popuni halu, bit će nam potrebno, dočekujemo ekipu Fona, Fon je odlična ekipa isto, sigurno da neće biti lako. Ali nadam se da ako bi ostvarili pobedu na domaćem terenu, da bi imali velike šanse za to final. Da, imat ćete taj neki kraći, da kažemo, mini odmor, koji ćete iskoristiti naravno za energiju i snagu. Da se što bolje pripremimo, pošto Nece je već rekao da je ekipa Fona, ja još u to ne verujem, znači dok ne vidimo iskreno posle tih četvrtfinalnih utakmica ko će nam biti protivnik, ali u svakom slučaju mi moramo psihološki i fizički da se pripremamo za sve to što nas očekuje. Ali stvarno, rekao sam malo pre, ubitačan je ritam, pogotovo za mali fudbal, dugo sam u fudbalu, sreda, subota, veliki fudbal i mali je nešto sasvim drugačije. Mnogo je teže odmoriti se od napora, bez obzira što izmene leteće, ali sreda, subota, treba putovati, između, nije to lako. Da li je blizu protivnik, da li nije, zna se kako je, ipak moraš i odmarati i fizički i psihički za takve utakmice, a to je veoma naporno, znači može se desiti da odigramo veći broj utakmica u play-offu nego u celom drugom delu sezone. Znači to je neki kalendar takmičenja takav, ali šta da radimo? Možemo i spremamo se za to, igrači stvarno dobro rade, definitivno svakodnevno su ti treninzi i mislim da će oni biti spremni za sve to što očekuju, jer su to do sad pokazali izuzetno. Da, imat ćete onda leti pauzu, malo ćete odmoriti, pa onda na jesen ponovo u neke, da kažemo, nove pobede i verujemo u još veće uspehe. Hvala vam što ste bili gosti našeg prepodnevnog programa, kao i uvek, naravno, uvek se srdačno zovete našem pozivu. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Hvala vam. Poštovani gledalci, bili su ovo predstavnici Kluba malog fudbala Vranje, kojima eto želimo uspeha na kupu koji sledi u petak u Novom Pazaru. A naravno, za sve ljubitelje futsala, već kao što ste čuli, 8. maja utakmica ovde u Vranju.